ближе вас знаете. Да, вы не знаю, кто весит плоды, лайка и левый канал, вы заплатили канал, там сразу все это подключится. Вот там и там, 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 и Yeah.
ti milici bre, ovaj, nisu i gotovo pobjede. Ja sam išao na Meksiko policiju. U Beču je nam bila baza, ono sve će mi je razrađeno. Od Beče do Bečte, a da nazad. Po dva, tri meseci prolazili. Odemo u Pompiju, već smo znali naše ljude, mi koji su se. Došlo ih u 13. smo cimili zbog toga. Pa naš, ovo njihove, te bilo nekih kasete, sve što je bilo njima, oni koji nisu imali para, pa su mi dali zlato. I ja odem na mesto, pa znamo, spisa šta nam treba, mislim na sto, onda odem, da njemu damo zlato, da li to dam. Sudi. Ne jebi ga.
Ima tri terase, četiri terase, više jedan, dve, druge.